Udruženje Milica osnovale su Marija Šarović, Brankica Vidojević i Narcisa Aleksić prošle godine. Ugovor za prvi projekat, čiju je realizaciju pomogla lokalna samuprava Pirota kroz lokalni plan akcije za decu, potpisan je u aprilu ove godine. Kroz projekat Pomozi mi dobri svete da postanem srećno dete realizovane su brojne aktivnosti, kaže Marija Šarović iz ovog udruženja. U ovom projektu učestvovali su učenici trećeg razreda osnovne škole Vukarađić. Tu smo se družili, bilo je to od likovnih radionica, druženja u biblioteci, u muzejima, u muzeju, u arhivu, deca su obišla sve kulturne ustanove, bilo je tu puno aktivnosti, takođe bih se zahvalila ovom prilikom direktorima ustanova u kulturi, gde smo bili gosti i kolegama, zato što su nas lepo ugostili, bilo je prelepo druženje i tako. U toku je realizacija drugog projekta koji organizuju odruženje Milica. Reč je o projektu pod nazivom Na čilimu duhovnosti i tradicije. Sjetili smo zadrugu Damsko srce gde smo deci predstavili pirotske čilime, videli su kako se izrađuju ti čilimi, pričali smo o leksici pirotskog čilimarstva, pričali smo o bojama, o oruđima za rad, tako da su deca vrlo lepo to prihvatila, bila su zainteresovana, sad imamo Još puno aktivnosti vezano za ovaj projekat. Neki od njih je, obićićemo i neke kulturno-istorijske spomenike u gradu. Udruženje Milica se uvek zalagalo za neku neformalnu vrstu učenja, oblike učenja da kažem. Izašli smo iz učionice, izašli smo, sad ćemo malo više da šetamo, da se družimo. Cilj ovog projekta je da se učenici upoznaju sa spomenicima kulture, znamenitim ličnostima Pirota, da budu ponosni na zavičaj i pirotski govor, saznaju više informacija o pirotskim česnama. Prema rečima Marije Šarović, učenici četvrtog, petog i šestog razreda obići će i crkve i manastire, a planirane su i radionice u saradnji sa Domom kulture o pirotskom govoru, koje će voditi Milica Pešić.